Dragi gledalci Narodne televizije i Radija Snaga naroda koji se gleda, dobrodošli u emisiju Naš aeroput. Ja sam Velibor Vukašinović, urednik i voditelj ove emisije, a naš današnji gost je Zoran Lekić, pripadnik slavne jedinice Džokeri, koja je specijalna jedinica Džokeri koja je preživjela rat na Košarama. On je heroj sa Košara. Tema naše današnje emisije će biti u stvari pakao. Herojska odbrana Košara od 9. aprila do 10. juna 1999. godine. A čitavu stvar radimo u okviru priča o Košarama kao vazduhoplovno kopnenoj operaciji Strela ili Arrow u NATO agresiji na Saveznu Republiku Jugoslaviju. Zorane, dobar dan. Dobrodošli u emisiju Naš aeroput. Dobar dan vama i vašim dragim gledocima i hvala vam što ste me pozvali i hvala na toj najavi i na tim rečima koje ste rekli. O tome kako je NATO agresija počela bez, znači, kršenjem svih mogućih međunarodnih zakona, ratovanja, bez objave rata, bez odluke Ujedinjenih nacija i bez odluke Saveta bezbednosti Ujedinjenih nacija, znači imali smo za protivnika 25-26 zemalja koje su najdirektnije učestvovale u agresiji, imali smo ukupno 34 zemlje koje su pružili logističku podršku, udarila na nas, znači jedna ogromna sila, i u prošlim emisijama smo pričali o tome da je odnos snaga bio 1:1000 otprilike. Počeli su rat sa 440 aviona, završili su ga sa 1040 aviona. Rat je trebao da traje 2 dana ili 3 dana, trajao je 78 dana. Na kraju je potpisan Kumanovski sporazum, koji zapravo nije bio kapitulacija, nego smo mi bili izloženi direktnoj pretnji, najverovatnije nuklearnom bombom koja bi taj rat rešila. To je čuveni sastanak Miloševića, Martija Ahtisarija i Černomirdina. Koji je značaj Košara? Razmišljajući o istoriji ratovanja i posebno o istoriji ratovanja srpske vojske, Košare bi se mogle uporediti, za one koji ne znaju, sa recimo Mačkovim kamenom u Cerskoj bici, sa operacijom poletanja u odbrani Beograda 6. aprila 1941. godine, sa herojstvima recimo jednog Stevana Sinđelića u bici na Čegru. Značaj ove operacije je zaustavljanje kopnenih snaga koje su preko tih Košara, preko tog graničnog prelaza Košare na Metohiji trebale da prodru u duboku teritoriju Metohije. To bi trebalo da bude početak kopnene intervencije na Saveznu Republiku Jugoslaviju, koja se nije desila upravo zahvaljujući Košarama. Tako je. Gospodine Lekiću, vi ste na Košare otišli praktično kao vojnik, tako reći, početnik. Vi ste 98. godine otišli na služenje vojnog roka. U junu 98. godine sam bio otišao na služenje vojnog roka kao redovan vojnik. Da, vi ste već, znači, prošli i određene obuke, bili ste student Geološkog fakulteta. Tako je. Kada se sve to dešavalo, simpatične su slike ovaj Golobrada Mladića koji je krenuo u tu avanturu. Kao sin jedinac, ili tako? Tako je, da, sin jedinac. Kao sin jedinac. I desila se, znači, imali ste vrlo visoke ocene tokom obuke, što je jako bitna stvar, da bismo, i tu ćemo krenuti u objašnjavanje ko je branio Košare, ne bilo ko. Vi ste i selektovani, na jedan specifičan način, vi ćete to kasnije reći, ali mi kažite sada kako ste kao običan vojnik, ali već obučen, već vojnik sa iskustvom, doživeli čitavu kosovsku dramu i, znači, Košare kao pakao? Pa, znate kako, u početku je bilo strašno, nije bilo uopšte prijatno, jer mi smo svi bili, da kažem, dečaci 19-20 godina, koji su se našli na braniku svoje otadžbine sa neprijateljem koji je bio nadmoćniji, imao najsavremenije oružje, najsavremenije raketne sisteme, avijaciju najsavremeniju, ali zahvaljujući starešinama, kojima bi se i ovog puta zahvalio što su nas prvo obučili i odnosili se prema nama kao prema svojoj deci, uspeli smo da se naviknemo na tu situaciju i da radimo ono što smo bili dužni, a to je da zaštitimo svoju zemlju. Kažite mi, kako ste vi došli, znači vi ste bili pod komandom 125.
motorizovane brigade pod komandom generala Živanovića. Vi ste bili tu negde na odsluženju vojnog roka u jedinici dotičnog generala, kada je doneta odluka da se formira specijalna jedinica za specijalnu antiterorističku borbu Džoker, koja je imala kodni naziv Džoker. Pre Košara mi smo stekli iskustvo u borbama sa šiptarskim teroristima od septembra meseca 1998. pa do samog bombardovanja. Mi smo učestvovali u sukovima sa šiptarskim teroristima koji su se življavali dole na srpskim stanovništvom, palili sela, zapad im je davao vetar u leđa i sve, ali u tim borbama mi smo stekli to iskustvo i sve to što je bilo potrebno da bi na Košarama bili takvi kakvi jesmo bili. Kažite mi kako ste doživjeli, znači već te 98. prvi fijuk metka negde oko glave? Pa iskren da budem, to je bilo strašno, ta doza straha, to ne može rečima da se opiše, ali zdrav razum i ljudi oko sebe koje sam imao vremenom, sve to dođe na svoje navike. Da sada pričam sa vama, zato što ste sačuvali jednu malu dozu straha, jer čovek, prirodno je da se čovek pomalo i boji. To je istina. Po meni postoji taj pozitivan strah u ratu, kad se čovek pazi, pazi druga pored sebe, osmatra ispred sebe, gleda gde je neprijatelj, i imate negativan strah kad ljudi paniče. Bilo je slučajeva, jedan Rom iz Vojvodine se puca u nogu da bi otišao kući jer nije mogao da izdrži sve to što se dešavalo. Kažite mi kako ste selektovani za tu specijalnu jedinicu, pretpostavljam da ne haotično, nego da li je to bila neka selekcija i klasifikacija tako vojnika? Pa znate kako je to izgledalo? Pa kada je to terorističko zlo i terorističke separatističke pomame, kad su dostigle svoj vrhunac, stigla je naredba da se formira jedan takav odred. I u Vučitrnu gde sam bio, gde je bilo 500 i nešto ljudi, ja sad ne znam tačan podatak, izabrano je nas 20-21 čovek da budemo u toj jedinici Džokeri. Tri odelenja su napravljena. Po sedam. Dolazili su vojni bezbednjaci, psiholozi, obavljali su sa svakim od nas pojedinačno razgovore. Pitanja su bila prosta iz života i tako. Pomalo ponekad i provokativno. Da, imali su naše dosije i onda su pročitali ko je izabran za taj odred. Kasnije se to ispostavilo da je upravo to bila prava stvar, jer mi smo bili 90% sličnih osobina i slagali smo se, nijedne svađe. A da li je tačno da vas je 80% bilo iste nulte krvne grupe? Jeste, to sam skoro saznao od moga starešine, jer svaki dobar oficir o tome vodi računa, jer ne daj Bože ako se nađe u nekoj situaciji. Svako može da vam dati. Da, u datoj situaciji, ne daj Bože ako dođe do ranjavanja, jedan drugo možemo iz vene u venu. Znači, znalo se da vas spremaju za specijalni zadatak. Da. Za specijalno delovanje i tako dalje. Da. Kada ste vi, znači, operacija Košare je počela 9. aprila 1999. godine. Da, na Veliki petak, kada je najsilovitiji napad bio na samu karaulu od strane... Naime, šta se tu dešavalo? To je granični prelaz gde su u silovitom napadu. U silovitom napadu, da. Albanske, snage albanske armije, OVK i američke vojske, zelenih beretki. Bilo je zeleni beretki, legije stranaca, bilo je muđahedina u njihovim redovima, što smo u smatranjem videli. To ste svojim očima videli, ili tako? Da, tu ima i poginulih među muđahedinima koji su napadali. Vi ste došli nakon jedne posade koja je zapravo u njihovom silovitom napadu nedovoljno spremna dočekala taj napad, nego je jednostavno malo se povuče zato što su bili pre svega malobrojni, neadekvatno naoružani i neadekvatno obučeni. Tako je, vojnika na samoj karauli, tom reonu karaule Košare je bilo malo, a napad je bio silovit i ja se njima divim na njihovoj hrabrosti kako su oni sve to izdržali. I posle toga stigla je naredba da mi odlazimo na reon Košara. Koliko je bio silovit? Da li ste ikada, vi ste videli te preživele, neke preživele, tako? Pa evo, pamtim tu scenu, prvo penjanje na samu karaulu. Mi idemo jedan za drugim, ćutke, gledamo kako pored nas voze ranjene, poginule, čuju se i auci i sve. Nismo ni bili svesni gde idemo. Nalazili smo usput i poginule vojnike. Par slučajeva takvih pamtim, ne znam im imena ni dan danas, ali uvek im u crkvi zapalim sveću i pomolim se za njihove duše. Dolazimo na sam položaj, tamo isto tragovi od pogibije tih naših vojnika. Oni su
zauzeli Karaulu. Šiptari su zauzeli Karaulu i kad smo mi došli gore, mi smo ih potisnuli i vratili u Albaniju na njihove položaje. Sama Karaula je bila dole u dolini, mi smo držali jednu kotu ispred Karaule, oni su bili na suprotnoj koti koja je malo uzvišenija i niko nije imao pristup samoj Karauli. I pa kao košara je u stvari taj status quo koji je održavan. Vi ste bili pod dejstvom raketnih jedinica, vrlo intenzivnog delovanja avijacije NATO pakta koja je različitim ubojnim sredstvima i naročito znači klaster bombama koje su po međunarodnim konvencijama zabranjene. To je nedozvoljeno sredstvo u ratovanju. Znači vi ste zasipani klaster bombama i tu ste negde i ginuli. I u pripremi ove emisije ste mi rekli da ste vi kao džokeri u stvari imali, bili toliko spremna jedinica da ste u stvari i najmanje gubitaka vi sami imali. Pa ja bih opet izrazio zahvalnost mojim starešinama, mom poručniku Peroviću i Kuzmanović Bobanu, jer bez njih mi ne bi bili to što jesmo, a bili smo udarna pesnica 125. motorizovane brigade. U čitavom tom pojasu, znači u samoj odbrani, ovako, naspram košara, tamo je neka druga vojska, tamo je 20 po nekim istraživanjima, 20.000 vojnika, 5.000 specijalno obučenih zelenih beretki američkih koje se nalaze sa one strane košara, cirka negde između 15 i 20 hiljada dobro obučenih vojnika. Znači jezgro tog napada, znači vidimo jednu kuću koja je na par stotina metara od nas, to je ta predratna Karaula košare, i sa druge strane imamo jednu veliku silu i vi održavate tokom rata status quo. Tako je. Vi sprečavate u stvari šta? Operacija Arrow ili operacija Strela je imala zamisao da omogući prodor i kopljenu invaziju na Saveznu Republiku Jugoslaviju na taj način što bi preko košara prošla ta vojska, razdvojila snage vojske Jugoslavije koje su se nalazile u Đakovici i u Prizrenu i omogućila, podigla. Gde je to uloga avijacije, zašto je to vazdušno kopnena operacija, imala je zadatak da podigne, da izvuče iz skrovitih mesta tenkove koji nisu korišćeni na košarama T-84A, da ih izvuče da bi se dejstvovala avijacija po njima i da bi se nastavila kopnena operacija. Kako je to sve u svemu izgledalo? Vi ste nešto morali da jedete, vi ste nešto morali da presvučete, 60 dana je trajala, 2 meseca, 10. juna je završena operacija Košare. Košare bez njihovog prodora, dakle. Pa znate kako, uslovi su bili surovi, dejstva su bila danonoćna, predaha nije bilo. Kada izađemo na sam položaj gde smo provodili po 2 nedelje, nije bilo vremena ni da se čovjek presvuče, niti bilo šta, evo ja ću iskren biti, nije čak bilo vremena da se skinu čizme i promene čarape. Užasni su uslovi bili, hranu smo uglavnom nosili od prvog dana za svo vreme koje ćemo provesti gore, sad zamislite kakav je hleb posle 10. dana i to, ali navikne se čovek na sve. Takvi smo mi nama. Nema cigareta, ima snajpera. Da, cigaretama smo kuburili, pa tako, polovina je konzumirala cigarete, polovina nije, pa smo jedni drugima tako. Kada je bilo najžešće? Kako su išle te, ciklično te njihove ofanzive? Pa oni su konstantno pokušavali proboj. Mi čak nismo imali ni dovoljno ljudi da držimo duž cele linije sa ljudstvom odbranu, pa tamo gde nije bilo to moguće, postavljena su nekoliko zoni minskih polja je postavljeno. Čak sam gledao svojim očima, kad su oni videli da je to tako iz ličnog iskustva, naterivali su stoku iz Albanije, očima sam gledao ono jadna krava kad naleti na minu, pa leti na nekoliko delova i to čak su i tako pokušavali da probiju ta minska polja, ali nije im uspelo. Kako su išle te ciklične ofanzive? Prvo napadne avijacije? Artiljerijske jedinice? Oni su nas non stop tukli minobacačima, pa uglavnom ono noću i to pokušavali su da fizički oni prodru pešadijom, ali smo odolevali svakom napadu. Ponekad smo uspjeli da dobijemo podršku naše artiljerije, ali nažalost oni su imali dobru logistiku, izviđače, verovatno iz NATO pakta, i čim naša artiljerija se javi sa par projektila, odmah su NATO bombarderi u tom pravcu išli i... To je došla jedna velika jedinica, otprilike veličine na Winga, znači nekih 20 helikoptera Apache, koje ste vi čuli s
sporadično. Mi smo i čuli sa one strane brda kako im dostavljaju hranu. Oni su snabdevanje u stvari radili. Svakog dana se dešava. Malo dejstava, ali su oni uglavnom napadali lovačkom avijacijom koja je mogla i u lovačkom gvardijske svrhe da bude korišćena i Thunderboltima 2 avionima A-10. Koji su poznati po tome što su imali municiju sa osiromašenim uranijumom i tako dalje i oni su vas non stop. Oni su bacali i klaster bombe. Ove zabranjene o kojima pričamo. Kako je to izgledalo kada leti klaster? Ja sam imao prilike da vidim kakve posledice ostavlja klaster. Vidio sam na poligonu u mirnodopskim uslovima kada baci klaster bombe. Kako je to izgledalo u rovu? Pa mi smo njih zvali te kasetne bombe, kako ih, ne znam ja stručni naziv tačno. Mogu vam opisati scenu jednu koju pamtim, znači noć je, mrkli mrak u šumi, ne vidi se prst pred okom, kad oni to ispale, nebo sine, to je, ja ne umem rečima to da opišem, kakav dan, to je kao da nebo gori, ali bukvalno. I čuje se neka škripa, nenormalan zvuk i para uši, onako, ne umem ja da objasnim to rečima. I u jednom trenutku, to je 10-15 sekundi, eksplozija za eksplozijom, ono kako ležimo u rovu, ono odskakuje telo i taj pojas gde je pogodila ta bomba, to je šuma 100-godišnje bukve kao površine Marakane Zvezdinog stadiona, sve sravnjeno sa zemljom. Sreća, nisu nikad direktno pogodili naše položaje. Da, da, nisu direktno pogodili, a i vi ste imali i prema slikama i prema vašoj priči izvanredno operativno maskiranje. Pitao sam se kako ste među tim stoletnim štablima kopali rovove u uslovima aprila kada je tamo još zamrznuto sve? Pa to je bilo teško, ali u tim situacijama gde smo direktno bili izloženi vatri, mi smo te položaje utvrdili u samoj borbi. Počela je borba, prvo ukopate glavu, pa posle ostatak tela i tako i za par dana je toga položaja. Sem vas, znači sem Jokera, tu su se borile još neke jedinice čije herojstvo je... Da, celokupna 125. brigada, da. Celokupna plus 63. padobranska brigada, delovi 63. padobranske brigade. Da. Koji su imali i velikih gubitaka, ne baš na toj poziciji. Jeste. Malo smaknuto, ali tako, ali su imali velik i herojski su se borili. Oni su uglavnom imali svoje operativne zadatke, dođu, odrade svoj zadatak i odlaze dalje svojim putem, a mi smo konstantno bili na položaju. Taj fenomen herojstva, taj fenomen majora Gavrilovića, naš, vi ste negde vama i saopšten, u stvari šta je vaš zadatak? Da. Vama je pročitana neka naredba gde vi idete i šta će biti vaš zadatak, a izabrani ste. Vi ste, eto, izvršena selekcija i klasifikacija, vi ste izabrani. Vama je neko morao pročitati naređenje i da vam kaže gde idete i šta vam izgledate. NATO je, da, u to vreme već nekoliko puta pretio da će i kopneno da napadne Saveznu Republiku Jugoslaviju i nama je pročitana naredba da smo mi prva linija odbrane i da ćemo držati položaj do poslednjih čoveka. Kako je to, ko shvatio, shvatio, ja sam to shvatio ozbiljno i u jednom momentu... Važno je da vam roditelji nisu znali gde ste. Tako, kao sin jedinac. Da, u jednom momentu sam se setio majora Gavrilovića i osetio sam se ponosnim. Naravno, vi jeste, i Obilić, i major Gavrilović, i tako dalje. Sve u svemu, znači, jedan primer herojstva koji bi morao da bude na neki način praćen i sleđen, jer tako se brani zemlja. Imamo jednu interesantnu priču o jednom podoficiru naše vojske koji je bio u vašoj jedinici, koji kom je vojnik rekao moramo da idemo klasteri sa svih strana, minobacačke granate i tako dalje, moramo se povlačimo, on kaže ne možemo, nazad je Srbije. Tako je. Nema povlačenja, znači. Ima herojskih primera. Imamo i primer, imam primer, nije u neposrednoj toj vašoj u Jokerima, bio Tibor Cerna, kome nedavno bili ste na otkrivanju spomenika i podizanju spomenika. Prema onome što nije legenda i što je priča, on je ustao iz rova, svakoga dana je neki snajper. Njih je taj snajper nekoliko dana držao u mestu, kako se ko pomoli iz rova, on je tukao. I on je dečko preuzeo na sebe žrtvu i izašao iz rova i glasom ga je dozivao, a rekao je svojim drugarima da prate i da ga loci. I primete ga nije ubio. Da, kroz pancir, ne znam tačno, ranio ga je. Ranio ga u ramu. Međutim, nisu uspeli da lociraju taj snajper, te kada je drugi metak ispalio, kada je drugi put ustao i poginuo, on je likvidiran. Da, da. Što je omogućio, znači, to ima bezbroj primera. To je primer čovještva i junaštva. Čovještva i junaštva i herojstva, znači, istinskog, dobro ste, očigledno bili za tu operaciju selektovani, a da li se vama tih 60 dana odužilo? Ili ste nekako oguglali? Pa znate kako, oguglali smo. Nije bilo razmišljanja, ja sam znao kako je mojim roditeljima, ali
dejstva su neprestana i nisam imao vremena da razmišljam o njima. Jednostavno se živelo iz minuta u minut, ali bukvalno. Čak nisam razmišljao kad prođe ovo sve ići ću, ne znam, ja na more ili tamo vamo, ne. Jednostavno iz minuta u minut, pa šta Bog da. To je bio taj vaš životni zadatak i vaših... Da, mi smo to svi ozbiljno shvatili. Vaših kolega i tako dalje. Znači, neverovatni primjeri herojstva i neverovatna jedna pat pozicija u kojoj ste držali. Prema nekim zvaničnim podacima, mi smo imali negde do 189, koliko ja znam, žrtava... 108, tako, ne znam nija tačko, mislim da je po zadnjim podacima 108. Ja ne znam da li je tu sabrana ona posada koja je prethodno bila sa vama i tako dalje. Oni su zvanično saopštili da je bilo 200 poginulih sa njihove strane, što nije tačan podatak, kasnije se ispostavilo da je tu mnogo više žrtava bilo sa njihove strane. Da, oni još do danas nisu objavili svoje podatke, što isto mnogo govori kako jedna mala zemlja stala na branik svoje otadžbine protiv velike... Tu je poginulo i dosta američkih zelenih beretki, tu je poginulo francuskih legije stranaca, to je regularna vojska, je li tako? To je ona Njegoševa, tvrdi orah, voćka čudnovata, ne slomi ga, zube polomi. Bravo. Da, to je, znači tu je bilo i muđahedina koje ste, vi ste mi to u pripremi i rekli, da ste ih videli u onim borbenim svojim odorama, znači, apsolutno sa... Ali... Tu se pojavljuje jedan fenomen. U samoj posadi, kada je krenuo njihov napad na Košare, tu je bilo snaga vojske, policija i dobrovoljac, koji su bili lako u suštini naoružani i objektivno da zadrže taj siloviti napad i tako dalje. Ali je u čitavoj odbrani Košara bilo dobrovoljac. To je za mene nešto što je bilo kozaka. Ja bi se ovom prilikom zahvalio do neba braći Rusima, među kojima je većina bilo kozaka. Pamtim jedan slučaj kad su došli njih preko 100, bio jedan mali čovek, mali rastom, zvali su ga Grozni, ako sam dobro zapamtio, mali čovek s brčićima, i mi smo im rekli, ljudi tu su ispred nas na 100 metara, čujemo ih, pazite se. Oni su rekli, ok, dobro, sačekali su gluvo doba noći, poskidali sve što zvecka šljašti i direktno na njih. Cika, dreka, čule se eksplozije ručnih bombi, dovukli su, ja mislim, jednog poginulog i par ranjenih, uglavnom šiptari na tom položaju. Poginuo je kozak Bula Glebović. Poginuo je kozak prema zvaničnim informacijama Bula Glebović. Hvala, oni su naša braća. Da, naša braća, herojski su se borili za Košare i iza toga oni nisu pokušavali tu vrstu napada. Znači, imali su sve vreme svest da su oni među vama. Međutim, oni su se nakon te operacije udaljili i otišli na drugo. Pa u to vreme u Rusiji bilo zabranjeno da se ide kao sad, što je kod nas zakon, da se ratuje u drugim zemljama. Pa mi smo se s njima viđali, ali nije bilo i nekog direktnog upoznavanja da on meni kaže ime, prezime, ko je, šta je, jednostavno ono, došao je, pomogao je, hvala mu, ali... Imamo saznanje da je Bula Glebović, da je poginuo, da su kozaci, znači kozaci odradili posao i na terenu se videlo da su veliki ratnici i veliki boci. Imamo i primer gospodina Alberta Andijeva, koji je izgubio oko na Košarama, isto dobrovoljac iz Osetije. On je ostao u Beogradu, oženio je Srpkinju, ima sina Lazara, koliko ja znam, i dan danas je u Srbiji. Njemu isto želim da se zahvalim za sve što je dao. To su istinski heroji, istinski obiliči, i to je zaista primer i zaista prilika da se zahvalimo tim ljudima koji su nam na prvoj borbenoj liniji, tamo gde je bilo najgušće, ustvarili, pružili podršku i pomoć. Kažite mi, da li ste ikada više... imali li susret sa tim ljudima, negde, nekom prilikom, u nekim uslovima, u zemlji, inostranstvu? Sa mojim saborcima i sa Rusima? Ne, sa saborcima jeste. Sa mojim saborcima, Bogu hvala, viđam se redovno i dan danas, družimo se sa starešinama, sam postao jako dobar prijatelj. Baš sada, u septembru, 23. septembra, oko Male Gospojine, srećemo se u kasarni Car Lazar u Kruševcu, gde smo se povukli s Kosova. I obiđemo spomenik našim palim saborcima, spomen salu, tamo malo se družimo, posle toga odemo u restoran, malo posedimo i svake godine tako, ali i nevezano za taj datum i ovako se viđamo i družimo. Vi ste čitavu, znači, stvar doživeli i kao određeno olakšanje, je li tako, kao određeno olakšanje, a da li ste bili svesni da se povlačimo sa Kosova potpuno? Pa jeste, nas je sve to pogodilo, bar što se tiče moje jedinice, jer znam kako smo se mi osjećali, moj džoker i ja. Znali ste za kumanovski sporazum?
Da, ali mi smo se osjećali kao da se predajemo, kao da gubimo tu bitku, a nismo to želeli. Mi se nismo, a ništa je ni izgubili? Mi se nismo plašili njihove kopnene invazije, jer ja, po meni, ja mislim da bi to bio kraj NATO-a i... Da, mi smo imali, znači, u rezervi. Tu, vi ste imali vrlo interesantnu jednu akciju, treba pomenuti, treba se zahvaliti i tankistima. Da, da, naši. Imali ste dejstvo nekoliko tankova T-55, koji su izvanredne efekte imali u borbi. Da, nisu se pojavljivali vrlo moderni tankovi T-84A, da, koji su čuvani u stvari, da, za kopljenu invaziju. Jeste, da. Koja se očekivala, da, sa te strane. E, imali smo ovde čast da čujemo i komandanta jedne eskadrile koja je od tih borbenih protivtenkovskih gama helikoptera koji nisu, zahvaljujući vama, ja sam u tom kontekstu i pominjao vas i rekao da zahvaljujući vama nisu nikada upotrebljeni u toj vrsti borbenih dejstava. Da, pa ja bih pomenuo, interesantno je to kako su naši oficiri i komandanti svojom mudrošću ratovali protiv te svetske sile i mašinerije, tipa njihove termo navođenje rakete koje idu na toplotu motora i uništavaju sva oklopna vozila. Naši oficiri su rešavali, mi smo konkretno rešavali tako, samo što se mokro ćebe koje je natopljeno hladnom vodom preko stavi motora, preko haube motora i... I oni nemaju... Mašinerija u kojoj on uložio ko zna koliko miliona, ne vredi mu ništa. Pa ne, mi smo pričali u ranijim emisijama da su oni 99% sredstava ispalili. Da. Da. Nijedna mikrotalasna rerna nije ostala na Kosovu. Da. Nijedan iz neke poljoprivredne zadruge, plug ili traktor koji je... koji više nije upotrebi i tako dalje, sve je to fingiralo negde nekim podgrevanjem, u stvari stvaralo fikciju da je to, da tu postoji neko jezgro motora koji je upaljen i koji će biti upotrebljen. U stvari kopnena intervencija je trebala da proizvede izlazak tih tenkova, da, naših iz operativnog maskiranja, borbu gde bi avijacijom izvazila, to je bio vazdušni rat u suštini. Da. Kada je u pitanju kopneni rat, vi ste objektivno ratovali. Vi ste objektivno ratovali i držali ih na granici. Da. Sve ostalo je bio jedan virtuelni rat sa velike visine, sa navođenim sredstvima koja su besprekorno pogađala ranije pozicioniranim, koja su besprekorno pogađala ciljeve i tako dalje. Nažalost, u tom ratu je mnogo manje sredstava. Žrtve su žrtve. Znači, nama je poginulo 700 i kusur pripadnika oružanih snaga i tako dalje, ali je to 1% u jednom ratu, da, objektivom koji je vođen, ali su nas za to, kako bismo rekli, nagrdili kada su takmičeći se da pogode porodilišta, bolnice, škole, gde su pretpostavljali da ima industrijska postrojenja, znači govorimo o cifri od 100 milijardi dolara štete koju su napravili. I sad nam ti isti zlikovci govore o demokratiji i uče nas šta je demokratija. To je, to je žalosno. Da. Teško je negde podneti, da, čitavu tu stvar. Da, bolno. Mada je vojska, sve ovo na neki način pričamo da bi bio podstrek onima koji su, nažalost, više nisu u situaciji da služe vojni rok, da, onima kojima se sistematski možda i strah neki uteruje, a zato što to ponekada čovek mora i da oseti kada brani zemlju, je li tako? Kako ne, to je po meni dokaz muškosti i to treba da se vrati, jer to nije naša volja, to nam, i to nesluženje vojske nam je Zapad nametnuo preko svojih političara. Da, naravno. Da ih ne imenujemo. Kakvo raspoloženje vlada među vama kada se sretnete? Posle samog bombardovanja, svi smo krenuli nekim svojim životnim putem i nismo se viđali jedno 7-8 godina. I posle toga prvi susret, pamtim, ja nisam mogao, kad je bio dogovoren susret, dve noći pre toga, ja nisam mogao da spavam od emocija što ću da vidim moje sabor. Ne može to rečima da se opiše, samo da se oseti to. Ja sam video vašu sliku iz tog perioda, vi ste, da, bili jedan golobradi klinac, svi smo bili, baby facom. Svi smo takvi bili. A već onako, da, Obilić i jedan ratnik koji je zaista
odradio svoj posao u tim džokerima, je li tako? Interesantno je bilo kad smo se mi povlačili iz granice, NATO trupe su već ušle po gradovima i sveća kad smo prolazili kroz Peć, Kosovsku Mitrovicu, mi tako golobradi na našim vozilima, a NATO vojnici, to sve ljudi 30-40 godina. Da, plaćena u suštini vojska. I oni gledaju i ne veruju svojim očima da su ratovali protiv dece. Da, samo što ne i zaplaudiraju. Ali sila Boga ne moli. Pa da, ali smo i gledali onako prkosno, nismo A kažite mi, još koliko ste vi dugo nakon povlačenja sa Kosova, kada ste došli u Kruševac, bili vojnik? Pa mesec dana, tako smo imali produžetak, da. Da li ste kao srpski obilići imali neku privilegiju u zapošljavanju iza svega toga? Iskren da budem, mi nismo ni očekivali, ne znam ja kakve privilegije, jer je dužnost braniti svoju zemlju, ali opet i sama država treba to da iskoristi kao primer na kome će da vaspitava buduće generacije. A ne na reality show-ima i svim ovim pošastima koje su nas danas okupirale, ali privilegija nikakvih, ne. A kažite mi, pomenuli ste te divne starešine, zaista i pedagoge i roditelje u isto vreme, to su oni vama bili koji su znali gde su vas odveli, znači jedan divan primer. Šta se sa tim ljudima dogodilo? Pa, posle petooktobarskih promjena, zločinački NATO pakt i zemlje NATO pakta na čelu sa Amerikom, sve što nisu uspjeli tada da urade bombama, uradili su posle toga preko korumpiranih naših političara, izdajnika, kako god da ih nazovem, takvi su. I to je bolno. To je bolno. Šta se desilo? Brzo penzionisanje? To su mladi ljudi bili, 35 godina, 7, 8, 40? Jednog su, znači, posle petooktobarskih promjena, jedan imao koliko 40 i nešto godina, a drugi 37 godina, samo rešenje prevremena invalidska penzija i to je to. Oni nisu pritom ranjavani? To se nije ni krilo, bilo je po medijima da je NATO rekao morate vojsku i policiju da očistite od vojno iskusnih starešina i vojnika. Čak mi je taj jedan starešina pričao, Zoki kaže, dobijem rešenje, odem kući, sramota me da kažem ženi, zdrav, prav, što kaže. 36-7 godina penzionisan se. Volu bi rep išću, pa oni me penzionišu i to. Strašno, umjesto da taj čovjek sad sedi u generalštabu i da dalje nastavi da obučava vojsku, jer nama treba vojska. Oficir sa ratnim iskustvom? Da. A kažite mi, bilo je reči o tome da su se vaše imena nalazili na nekim spiskovima problematičnim? Pa da, sad je skoro krenula ta tema o zločinima, o ovome, onome. Zbog herojske odbrane Košara? Pa da, javno se javljaju ovde i govore kako sve nas treba pohapsiti, ovi portparoli NATO-a, da ih ne imenujem. Ja sam čak gledao onaj sajt ovog tužioca čuvenog za ratne zločine. Bruna Vekarić. Da, gde tamo su svi podaci o našim brigadama, o izmišljeni neki svedoci, neki šiptari svedoče, ovo je ono. U stvari mi smo samo branili svoju zemlju. Pa u Prvom svetskom ratu je, koliko se sećam, von Mackensen podigo spomen kosturnicu srpskim vojnicima, ceneći, poklonio se senima srpskih vojnika, sa većim poštovanjem se odnosio prema srpskom vojniku nego neki naši ljudi. Najveći su neprijatelji sami sebi i to je ono što boli. Da. Definitivno, ništa nije preterano kada se govori o Košarama. Mislim da istoričari treba da rade na tome, tu ima mnogo detalja koje treba otkriti i vi na jedan lep način i spontano pričate o tome, ali svaki detalj, kao što su istorijski instituti proučavali svaki detalj, Kolubarske bitke, Cerske bitke, Mačkov kamen, znači sva ta mesta gde se ta herojika, recimo Sremski odred majora Gavrilović na Dunavu, gde postoji jedna velika spomen ploča na pred koju treba stalno voditi. Ja sam bio tamo nekoliko puta, da. Da. Vojnici, vaša jedinica je obrisana iz brojnog stanja. Vi ne postojite, zapravo. Tako je. I onda je herojski otpor pružen na toj poziciji i tako dalje. Sve to kasnije, o tome smo jednoj od emisija pričali, zapisao i čovek koji je bio, Đorđe Roš, kasnije pilot na Solunskom frontu, zapisao u svojim sećanjima. Zahvaljujući tome i preživela ta priča o majoru Gavriloviću, koji, nažalost, nije doživeo lep kraj u svemu tome. Međutim, priča je u tome da herojstvo ne treba doživljavati kao nešto što treba da bude plaćeno.
Naravno, naravno. Herojstvo, odbrana zemlje, odnos prema domovini i otadžbini je nešto što je sveta stvar. To je i čast i dužnost, tačno. Čast tako, i dužnost, da. Drago mi je da se negde u svemu tome slažemo. Kažite mi, da li ste ikada i gde doživjeli u stvari? Vi kao grupa, ne govorim samo o vama, priznanje za to što ste. Da li postoji armija sveta u kojoj ste vi cenjeni? Ja sam vojnik po obrazovanju, ja se divim vašem herojstvu, ali da li ste negde u svetu doživjeli tu afirmaciju vojničku? Imao sam tu čast da preko svojih poznanstava i drugara koje imam u Rusiji budem gost prošle godine na tribini u Sankt Peterburgu. Tribina se zvala 17 godina od bombardovanja Srbije. Tu sam bio gost sa jednim našim advokatom koji je bio advokat Slobodanu Miloševiću i Šešelju u Hagu, gospodinom Dejanom Mirovićem, velikim i čestitim čovekom, i bratom Mladenom Obradovićem iz Srpskog obraza. I na toj tribini smo pričali, ja kao učesnik rata i oni, šta su imali da kažu, rekli su. I posle toga, posle te tribine, još dva sata su nam Rusi postavljali pitanja i izvinjavali se zato što nas tim rečima su ga nazivali pijani Jelci nije branio. Meni je srce bilo ovoliko, nisam mogao da obuzdam te emocije. Znam ruski jezik, ali u tom trenutku sam blokirao i zamolio sam Mladena i Dejana da prevode jer nisam mogao da... Možda je jedno od iskustava, to kad pričamo o pijanom Jelcinu i tako dalje, možda je jedno od iskustava da nikada ne treba ulaziti u takav rat bez saveznika. Da. Bez saveznika. Znači, imali smo jednu čitavu armadu, znači protivzakonit napad, napad u domenu ratnog zločina i tako dalje, a mi saveznike objektivno nismo imali. U tom momentu pomoći nijotkuda, sem neke moralne podrške, demonstracijama po evropskim gradovima, Brodu Liman, koji se tako zvao, koliko se ja sećam, koji je negde po Sredozemlju komunikaciju pratio i tako dalje, ali ljudi su do posljednjeg momenta gajili nadu da će nama nešto specijalno, to nas je i podržavalo u stvari u toj herojici, jel tako, da se odupremo toj intervenciji. Da ne ulazimo u politiku i okolnosti i odnose koji su doveli do svega toga. Mi smo imali neko ratno iskustvo, jer je Jugoslavija počela da se raspadala od 1991. godine. Znači, te starešine o kojima pričamo kao ratni heroji, oni su već imali ratno iskustvo, oni su znali o čemu se radi. Meni je žao što je Rusija u tom momentu bila na kolenima, ima Srba koji to ne razumeju, ali da je htela nije mogla da nam pomogne, jer je nju Zapad pokušavao da razbije. Bogu hvala, pojavio se posle Putin koji je sve to rešio. U jednom momentu je, mislim da je, evo sada možemo i da kažemo to, sa par visokih oficira, general pukovnik Ljubiša Veličković otišao kod tadašnjeg komandanta vazduhoplovne divizije, kod svog kolege iz te akademije generalske Frunze koju on pohađao i tražio pomoć. I drug sa školom mu je rekao, general ruski, mi imamo situaciju u kojoj nam praktično oficiri idu u ritam. Žene tih pilota naši ležu na pistu da piloti ne bi poleteli, neredovna plata, nisu imali šta. Da, na kolenima je bila. Na kolenima su bili, nisu imali šta. Znači, mi nismo imali u stvari načina da... Nažalost, nismo imali mogućnosti da dobijemo, a eto, ipak smo ušli u jedan rat. Da li, što kažu, sve ima svoje, ja, idući često u Rusiju, vidim koliki mi sad imamo kredit kod braće Rusa time što nas tada nisu zaštitili, da bi sad, ne daj Bože naravno da bude rata opet, ali da bi sad svim sredstvima samo... Da, okolnosti su se promenile. Ne mogu oni da budu veći Srbi od Srba, moramo mi prvo nešto... Ne, ali okolnosti su se generalno promenile. Ja se sećam recimo svog odlaska, i to službeno, ispred udruženja vazduhoplovne industrije Srbije na vazduhoplovnu izložbu MAX 2011. godine, tada je prvi put poleteo ovaj Suhoj 57, o kome sada pričaju, koji je ušao u naoružanje. I imao sam jedan visoki oficir na čelu našeg ratnog vazduhoplovstva. Oni su imali neki program prenaoružavanja svoje vojske do 2020. godine. Međutim, već te 2011. godine bio sam svestan da će Rusi to završiti brže. Što je možda se pokazalo i u sirijskom ratu i tako dalje. Odnos snaga se promenio, ali generalno i način napada i način tog ratovanja koji se desio nad našom zemljom je mnoge prenuo. Da. Velike zemlje su krenule putem
pravljenja... Uvek sve počinje od nas. Da, bipolarnog sveta i tako dalje. Nesreća je što se čitava stvar tu prelomila na nama i šta biste rekli generalno? Sve je to sada prošlo, vi ste živi i zdravi, Bogu hvala. Imate kontakte sa tim divnim ljudima, borcima, oni će se dobiti, svi ćete vi dobiti adekvatnu satisfakciju. Imate u srcima naroda patriotski nastrojenog i tako dalje. Ali šta mislite o jednoj koncepciji? Kako vidite odbranu zemlje u ovom momentu? Pa, po meni Srbija je okupirana zemlja i prvi put u istoriji bez ispaljenog metka i bez stranih vojnika na ulicama. Da. To je moje lično mišljenje i to je ono što boli i što meni lično smeta. Šta biste kao... I mi se nismo na Košarama borili za ovakvu Srbiju, ja to smijem slobodno da kažem u svoje lično ime i to je ono što boli. Kažite mi, kakvo je vaše mišljenje o tome? Kakvu vojsku treba napraviti? Vi ste bili specijalac u Džokerima. Srbija je na takvom geografskom mestu okružena tim neprijateljima, istorijski dokazanim, i mora po meni da ima jaku vojsku, snažnu vojsku i da čvrsto sarađuje sa Rusima i čak i da da Rusima 2-3 baze da naprave u Srbiji, onda bi se sve izmenilo i sve bi išlo na našu vodnicu. To bi bilo jako komplikovano, moramo reći, što se vidi i po ovom centru spasilačko. Sve se menja. Doće i u Srbiji, na čelo Srbije, ja se nadam da će Bog domaćin kakav je Vladimir Putin, pa rešit će se. Da, da. To je jedna i uobičajena priča među herojima Košara, je li tako? Pa da. To je uobičajena priča među patriotama u ovoj zemlji. Ali kako vi vidite savremenog vojnika? Kako on treba da izgleda? Pa, sve kreće po meni. Mi smo videli jednu čudnu scenu. Vi ste susretali, napuštajući Kosovo, Košarena, videli ste jednu čudnu scenu koja je meni kao oficiru bila smešna, gde tu neki ljudi koji, znam vašu sliku, vašu sliku, i znam njih koji su trčali preko tih graničnih prelaza da pokažu jednu dinamiku vojske. Sa onakvom opremom, oni su meni smešno izgledali, na kinđu, nakačeno, svega i svačega, znači bez neke logistike, i to je jedan potpuno nepokretan vojnik po meni bio koji se u ratovanjem u našim šumama ne bi snašao apsolutno. Znači sve je nosio sa sobom što mu treba za, mislim, negde i četvorosoban stan na rasklapanje, što je meni, naš vojnik je... To je ono Njegoševo, ako dozvolite, citiram opet Njegoša, boj ne bije svetlo oružje, već boj bije srce u junaka. Da, da, i onda tu sam i video i po facama da je ta vojska u proseku mnogo starija od naše vojske. Nisam imao utisak. On ne može da ratuje ako ne pojede danas 2-3 hiljade kalorija, a mi možemo s koricom hleba da izduhramo ceo dan i flašicom vode u Tomera. I mi branimo svoju svetinju, a oni su došli za novac da ratuju protiv nas. Da li imate predstavu o nekoj vojsci? O nekoj vojsci u svetu, pratite to. Bili ste u specijalnoj jedinici, pretpostavljam da vas to, niste zatvorili tu stranicu. Vi biste to ponovili opet. Vi biste ponovili, vi ste taj psihološki tim. Ja živim za dan, da Bog da doživim, da budem sposoban da se mi vratimo dole na našu kolevku srpstva, kolevku svega, jer po meni nema Srbije bez Kosova, to je naša sveta zemlja i nema dalje priče. Kažite mi, kako vidite vojnika, srpskog vojnika budućnosti, sa vizavi iskustva, ajde da govorimo... Sve kreće od vaspitanja, to je na prvom mestu. Ja pamtim kako je mene moj otac vaspitavao i učio i patriotizmu i svemu i pričao mi mom pradedi koji je prošao oba Balkanska i Prvi svetski rat, ima tri ordena iz ta tri rata. Bio je čak i u zarobljeništvu u čuvenom, ozloglašenom Austro-Ugarskom Nađmađaru, odakle je pobegao, vratio se u Crnu Goru. Nađmađar, da. Da, to je, da. I prosto ja kad čujem takve stvari, ja ne smijem sebi da dozvolim da obrukam to čast porodice. Porodična, ratnička tradicija i tako dalje. Što kažu, pretke nismo obrukali, ja se nadam danas se pokolenja neće stiditi, to je najvažnije. Ali kako vidite, evo sad, iz tog ugla, kako vidite, kako naoruženog vojnika? Naravno, to mora da košta, uz izvanrednu fizičku spremu koju ste vi imali. Država je dužna da obezbedi jaku vojsku i da plati tu vojsku, jer ko ne hrani svoju vojsku, hrani će tuđu, to je prosto tako. Moramo da ima... Gde počinje to o premanje dobrog vojnika i pravljenje dobrog vojnika? Pa ja mislim da, bukvalno od malih nogu. Od malih nogu, tako. Kroz
fizičke vežbe, kroz fizkulturu, kroz... Naravno, zdrav život. Fizičku spremu i zdrav život. Čak bi dodao kao važan faktor i vera. Mene su i u veri vaspitavali, znači da poštujem Boga, da se molim Bogu i to je to. Naravno. Dobre vojnike nećete naći na ovim narkomanskim festivalima po Novom Sadu i ovo je ovo što organizuju po Srbiji. Da. Nego na čestitim mestima i to. Da, pa dobro. Mnogi poroci su nekako zašli, ali ta fizička sprema podrazumeva jednog čoveka koji je ko Sajla, tako, borca koji je spreman i potpuno svestan svoje svetle tradicije koji će se boriti. Ali kako zamišljate, čime ste bili naoruženi na Košarama? Pa imali smo ove naše automatske puške. Kalašnikove, ove. Pa da, one naše vojne snajpere. Da, to je to. Da. A kako avio... Čuvenu cecu mitralje smo imali na položaju i to je to. Da, a kako zamišljate, imali ste i snajpere, pretpostavljam? Da, one naše stare. Naše snajpere, da, koji su bili dosta dobra. Varijanta sa velikim dometom i tako dalje, ali kako, koje naoružanje bi morao da ima, šta bi morao da ima savremeni vojnik? Naravno, da ne liči na one koji su nam utrčali. Pa meni kad kaže savremeni vojnik, ja vidim sliku sadašnjeg ruskog vojnika, nemamo šta mi da izmišljamo, jednostavno saradnja s Rusima, mi njima hranu, oni nam oružje. Vidite i kao potpuno spremne, tako? Pa da, imam par drugara Rusi koji su u ruskoj vojsci. Koliko jedan savremeni vojnik mora da pretrči? Pa mora da ima kondiciju. Sad? Pa mora da ima dobru kondiciju, ne znam. Da. Jer to sam na svom ličnom primeru video onog trenutka kad sam stekao tu fizičku spremu i kondiciju i psihički sam bio mnogo jači. Da. U direktnoj vezi. Obzirom da je ova emisija, znači ovo je, govorili smo o operaciji Strela koja je bila klasična, knjiški, udžbenički, vazdušno-kopnena operacija. Kažite mi, na kakav način ste avijaciju doživljavali i objasnili ste dejstvo bombe, ali na kakav način? Da li je to ono od čega ste najviše strepili? Ako hoćete iskreno, mi na njih nismo ni obraćali pažnju, nego na one šiptare i ono zlo što vidimo i čujemo ispred nas. To nam je bilo glavno. Hoćete da kažete da oni nisu ni imali adekvatnu preciznost gađanja? Oni su jednom zapravo pogodili i napravili dar mara. Pa da. Jer tako kada je desetak vojnika poginulo iz Rešina. Naši oficiri su umom ratovali protiv njih. Pamtim da su po obodu šuma naši pozadinci od starih bandera ofarbanih napravili verodostojne kopije topovske baterije, oko njih razbacali prazne municijske kutije, ovi su to bombardovali dva dana, čak smo i uvatili radio vezu gde se fale da je uništena topovska baterija, mi se smejali. To je, znači, to su tajne operativnog maskiranja u kome, znači, to je, kako bi rekao jedan moj prijatelj, to je taj naš kvantnjum. Znači, i ta veština operativnog maskiranja, recimo, ova priča sa mokrim ćebetom. U hladnoj atmosferi koja je potpuno termovidljivim ne čini tank, je li tako? T-55. Bukvalno tako. Koji je bio vaš veliki saveznik i prijatelj. Tih tankova T-55, nažalost, više nema naše armije. Mnoge armije sveta ih koriste. I Pragu bih povalio, ona nam je mnogo pomagala u borbama protiv terorista. Te Prage praktično ne postoje više u našem oružanju. Rasprodate su ili su pretopljene. Znam se, da. Sve je uništeno. To je, nažalost, kaže, boj ne bije, ipak. Da. Svetlo oružje, već boj bije srca junaka, da li se slaže? To smo im na delu pokazali. U jednoj od ovih emisija smo rekli, između ostalog, da priču Jovijusa Flavijusa, jedinog imperatora koji je sa ovih prostora, tačnije iz Beograda, jedinog imperatora koji je pred neku bitku rekao vojnicima, idem u ovaj boj, vodite računa, vaši koraci odjekuju u večnosti. Da li vi čitavu priču o Košarama doživljavate na takav način? Upravo tako, da. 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 Da kažemo, desilo se, ne ponovilo se, ali bi trebali i da se spremimo za nešto što bi moglo da bude takav izazov i tako dalje. Pa, tako je. Znači, životni princip neki treba bude, nema predaje bez borbe. Naravno. I nije, reči cara Lazara, nije bitna sila koja nam preti, već svetinja koju branimo i kada je Bog s nama, ne može nam niko ništa. I majka Rusija, naravno. Da. Dragi Zorane, sa Košara, mnogo hvala. Bio je ovo divan razgovor.
Nadam se da će u nastavku čitavog našeg serijala doći još vaših kolega, vaših komandanata. Ja vam obećavam da ću kontaktirati s njima. Kada je u pitanju čitava ova akcija, mi ćemo učiniti sve da vaše ime, imena poginulih, ali imena preživelih se nađu na adekvatnom pijedestalu naše istorije. Hvala vam još jednom što ste bili naš gost. Hvala vama od srca na pozivu i na svemu tome što ste rekli i izvinjam se vama i vašim gledalcima što nisam neki govornik, ali trudio se izvanredno je bilo. Dragi gledalci, nadam se da ste uživali u ovom patriotskom naboju. Doviđenja, do narednog utorka.